Ne, znači... imaš ti lijepi nena, ja, to, ja tebe pratim. Ja tebe, pa i od njih tražim halal. Ja tebe pratim, imaš ti lijepi nena. I Boga mi sam nedavno gledao jedno, ali, i kažem ja sebi, jem li ga, ovako sam rekao, jem li ga, sad kad bi ja znao njezinu adresu, sad bi ja tu nenu zvao. Pa što nisi zvao? Imaju naše adrese na televiziji, imaju naši brojevi na internetu, imaš... djete, unuče, komšiju, gdje mi nađi, tamo Šadija, gdje ga nazovi, i, daj mi adresu te nene, ako postoji. I, ne, pazi, ovo ja tebi pričam kako mi se... desilo, kako si doživio. Pravo mi se nene, a sama je. Svidla. Svidla mi se nene i kažem ja sam sebi što bi ja s tom nenom fino živio. Imao sam 10 žena, sve isnađe smrt. Primio i dragi Allah u zeleni vrt. Primio i dragi Allah u zeleni vrt. Sedmu mi je, dragi moji, od nje oh je vrag. A osmu mi pod jezikom udario šlag, a osmu mi pod jezikom udario šlag. Devita je svađalica, svađa svaki dan, pa s desetom šta je bilo, ni ja. Znam sam. Ja tebi želim sreće, zdravlja i uspjeha. Amin, hvala ti. Ja tebi isto. Šta ti drugo ja mogu? Ja tebi isto, dug život, sreće, zdravlja. Eto. E sad ja ne znam, ako bi ti poželio četvrtu ženu, da li ćeš ti to smatrati da te kunem ili da ti, da te nagradim. Sad ja ne znam kako je prošlo ti u životu sa tri. Je li bilo lijepo, je li teško, je li ružno, je, to ne znam. Pazi nešto. Čovjek dok nešto ne doživi. I ne zna kako mu je. On ne zna kako mu je. Čula, kazala, je smrad. Da. A ono što doživiš, to znaš. Ja sam u životu sretan. Amin. Nikad se u životu nisam napatio. I ako Bog da, neće ni napatiti. A opet da te pitam samo, je li to počelo, nisi nikad napatio trenutka kad si počeo sam za sebe privređivati? Općento. Ili još kod oca kredilo golose i bosu? Općento u životu. Dobro, dobro. Tu djetinjstvo, to je, tada je život najslađi bio. Ti si bio na pozivu i dalje pričao sam. Jel baš? Slušao, sve smo pričali. O, boli me briga. Jer pazi, ti sad nemaš ove naše mladog svijeta, naše djece, konkretno tvoje djece. Ti nemaš njima šta pričat. Ti njima nemaš šta kazat. Oni više znaju nek ti, više prate nek ti, mrže im nek tebe. Sad im nije mrsko samo gledat televiziju i u mobitel. A kad treba zadaću pisat, ne voli. Gotovo. A da ga pošleš da nešto uradi, to je samo kad mora. O golemu zohoru. A ja kad sam rastao, moja generacija, iz drugog sela, kad te vidi dido, ne to radiš, kare kaš ti babi. Hoćeš se ostraha upišat. Pa ja bih kanđija kod kuće. Kod kuće, ja. E tako ti je to bilo. To je, znači, tvoje djetinjstvo u suštini formiralo tebe. Mene. Nije tek ono, što bi rekli, škola formirala. Ne. Nije te vojska formirala. Ne. Posao. Ne. Škola je samo nauka. Životno iskustvo ide iz kuće. Sve iz kuće ide i dobro i zlo. A tu najveću ulogu igra mama. Babo je 9. rupe čandrkalo, ali mama je glava. Kažu neke žene, vrat, okreće i glavu. Ako je otac glavi, će vrat upravlja.
Znaju žene nešto što mi ne znamo, ali... A moram se vratiti na ono što si mi rekao, prije ponad poziva, skonto sam te, kaže, ono prvo što si rekao, pa sam se nasmio, nisam bio siguran na kako si mislio, da li što ti fali žensko ili što ne može se više. Znači, ali nemoj svat površno, ja ću to isjeći, neće to, to nećemo pustiti u eter, nego govorim lično mene, znači govorim kako je bio. Ovaj, odavde ide, odavde ide sve. Odavde, sve, sav život, okreće se ovde, ovde je sabirni centar, mladci, kad, si, kad je nestrešeno, nije ni dešta, pršu, materno, jesam li u pravu? Sve po kratkom postupku, i greške se pravi, i sve se pravi. Sve. Kako, a kako, ma, evo, lupan, daj mi savjet, ne samo meni, znači svima koji će to pogledati, kako da se ostane pribrano, da lako. Se ne rastrese. Lako. Od prvog dana početka svog života u braku. Nije samo u braku možda, primjer, to je samo primjer sad. Primjer. Dobro. Gledaš da budeš pravi, da ne oštetiš nikoga, nimalo. Da ne slažeš, bolan. Pa znaš ti šta znači lagat. Moraš ti lagat da je ovo crna kava, ali kad god pogleda, ona je crna. Ovaj šećer bijel. A laž je najveći neprijatelj. Najveći smutni, on najviše smutni pravi među ljudima. Vidi naše ove politike jarane. Mi se vamo ljudi obični smijemo, pijemo, ispijamo, hodamo, šalimo, ako gospoda preko nas je bogati, lažu. A koriste laži? A? A koriste laži? Pa koriste laži s tim, oni sebe oni koriste da se njima idu u poeni, što je on zavadio nas, što on nama laži. Pa, ali eto, tako to je, mora bit, a ne mora bit. Više ni hođa nije što je bio, a kamoliko drugi. Ne smo višati. Kakav ti je, imaš li od svojih sad potomaka? Imam. Imaš li koga da je kao ti? Ne znam u kakvom pogledu. Pa... karakter, narava, ponašanje. Imao ili je u moderno vrijeme promijenilo sve? Djelimično mijenja, ali ima starog onoga krvi. Provrglo se. Ima. Ja imam unuka, sad je u Njemačkoj, i unuku u Njemačkoj su. Imam ovdje unuka u gradu. Ali meni niko ne mora reći, ništa neće. Ne smije. Ne smije reći. Ne smije. Ja i danas u ovom sinu kažem, ne seri. Ovo je ružna izreka. Da, znam što govoriš. Ne, ono, presječaš ga i... Ne. Besa. Tako ti je. Sikter, što bi rekli. Možda ljepša riječ. Ja se tako ponašam. Ponašam tako. Ja imam, evo, snaha, ovo je moja snaha ovdje. 40 godina ona moja snaha. Maša. To je lepo. Nikad ta žena meni nije rekla a. U negativnom. Nikad. Nikad joj nisam rekao a da me nije poslušala. Bilo šta. Ali ja to sam kad moram. Znači, ja zaslužam tome. Postavio se, znači, tako od prvog dana i... I do smrti. Da. Ali evo i sam kažeš opet, imao si ti strog odgoj. Tačno je. Otac bio siroče, nije imao odgoja od oca svog nikakav, u moj amidžu. A opet niste, vi, sva djeca svog oca, niste ispali isti. Ne.
Pa evo, sad ti imaš djecu koja nisu kao ti. Pa evo, imaju unčad. Ali imaju gene moje. Pa no, logično je, da. Ali nije samo gen bitan, nego ono što ovdje uđe. Kako si rekao, djetinjstvo te formiralo. A, tako je. Djetinjstvo te, znači sve što si u školu učio nauku, znači nije te mogao promijeniti. Mm-hmm. A da nisi imao oca kakvog si imao, džaba geni. Ne bi možda odrastao kako si odrastao, jel? Ne bi bio ovo što jesi. A vidi koliko mi je godina. I moram opet reći Maša. Kad god pomislim na tvoje godine, rekne Maša. Ja te godine. Izgledaš, stvarno izgledaš. Nije ovo ni malo, baš mi je. Pa nema, zašto? Da bude. Baš izgledaš. Jer pogledaj, nikad u životu nisam popio kap alkohola. Aj, vjeruj to. Evo, a kako ću reći, ne vjerujem, kad ja nisam odrastao tu, znači, mogu samo reći, aferi. Mogu samo reći aferi. A što si ti rekao malo prije, ako budeš lagao pred kamerom, svako će ovdje se smijati oko zna i recimo istinu. Znači, nemaš razloga lagati na kraj krajeva, kažeš ono kako jeste. Jer, pazi. A je li to doprinijelo godinama? Jel doprinijelo i to ako nisi konzumirao alkohol? Ne znam ja. Ma najvjerovatnije da jest. Najvjerovatnije da jest. Nisu. Ono šala kaže, rakija popije mozak. Ne. Ubije ćelije. Znači nisi konzumirao? Ne. Ja očito prije 40 godina. Ja sam radio u Žgezari. Volio sam ja bolovanja. Volio? Čuo si se, znači. Volio? Da. Došao ja kod ljekara, kaže od meni, šta je? A sve mi fali. Akšam? Akšam? Ne znam. Učinilo se dijete glas. I jest dijete. Ovdje nije predviđeno da uči hođa. Nego ko stigni, koga gurnu. Dobro. Znači, to mi je novitet. Sel. Kaže on meni, u tebe je sva jetra stuhla od alkohola. A ja sam imao, ja mislim, jedno 30 i kusur godina. A ja se ovako nasmija, rekao. Kaže, šta se smiješ, doktore? Ja nikad u životu nisam stavio kap alkohola u usta. Kaže, on je struhu, dobro. A jesi li ikad popio kole? Jesam, možda sam popio kole, jedan frtalj. U životu. Eto ti kaže od čega. Eto ti taj doktor koliko zna, koliko ulaže mene. O Bože. Ja od tada do danas sam to ovo pripovidio. Broja nema koliko puta. Da. A što sam pripovidio? Zato što mi je slagu. Nevjerovatno. Puno. Nije malo, on nije mogao odvat malo. Ma nemao ništa. Nego što je rekao, vagon spakom. Makar lopatu da je odvadio. I sad kad ja to ovako saberim, radio sam. Čestit sam čovjek, čestit. Znaš šta je čestit, vrijedan. Vrijedan. Sve sam mogu raditi i sve sam stjeo raditi. I sve sam radio. Ali sam uvijek gledao da bi dobro pomastio. Aha, sad se me podsjetio. To mi je rekao Ramo. Kad te poselamim i da te pitam koristiš li istu terapiju kao i Ramo. Ne znam ja što on koristi. Burek, ćevap, janjetina. Sve. To mu je kaže lijek. Meni jeste. On ne lijekova, ne pije. I ja ne pijem. Znači, kako si sad stazo ja nemam ruko, terapiju određenu. Samo mjesnu. To je glavni adut. Operisuo sam se prije 10 mjeseci, 12, ne znam tačno. Operisuo sam žuč. Od kak sam operisuo žuč, operisuo sam pola svoje snage i budućnosti. Pola. Toliko ti je oduzelo? Pola. A što? Ne podnosi trbu ono što meni treba. Kaže, doktor, ne smiješ meso. Kaže, doktor, ne smiješ prženo.
kaže, doktor, ne smiješ ovo, ne smiješ ono, i je u njegovog čača. I ko, isto ko da znaš šta najviše voliš, pa ne smiješ tu, ja. Tu, tu. I ja to ne poštujem. Ozbiljno? Jok. Ovih 10 mjeseci, jel? Ja, ja to rijeđe i rijeđe jedem, ali ne poštujem 100%. Meni kad prane otić, pojst, ja odo nek se ne vratim. Je, lijepa riječ, prahne, lijepa riječ, polini. Ne, pa ja da, kako? Da. Pa treba da te vrati u prošlost i tebe i mene. Da. Šta će meni ovaj sad moderni život, da mi kaže, donijet? Tebi! Šta? Da ne dođeš kod mene sjest? Rasijanost. Da ne popiješ kod mene? Kako si rekao? Jel' tako? Jeste. Molim te. Brza, moderna vremena. Bezobrazna. Nažalost. Neizračunata. Meni je danas ovdje bio zet. I poneke mi stvari je pošao pritare ko slušaj. Ti znaš da ti ne mreš mene ucijeniti. Da ti ne mreš izaći na kraj. Jesam ja tebi kazao, Alija, on se Alija zove, moja je izvršna. Ako hoda sa mnom sarađivaš, neš, Allah, manet, mi se ne poznajemo zdravo za zdravo. I to je istina. To je istina. Ja imam njega, zeta jednog, ja njega ne dijelim od sinova ni jedan milimetar. Bilo u kojem pogledu. A imam čerku, ona mi je sve. Da mi nije nje, ja bi s oproštenjem nagrebusio. 10-11 godina sam bez žene. Sam kupan u ovoj kućvrni likoj. Još ja nisam usisao nikad. Nit hoću. Nit sam oprao veša, nit hoću. Ako njiha nije stid, ja ću hodat ko prosjak. Ako njiha nije stid. Mene nije stid. Od mene je digao i Bog i narod ruke. Ters, kako kaže, jel? Ters. No, ters. I onda tu ne može svako ovdje podnijeti. Ne može. Ne može svako progutati. Ne može. Nađe se uvrijeđen, nađe se prozva, nađe se... E tako, djeto. Ponižen, pardon. Znači, kako je, kako nam je poiskama, jel, malo tog temperamenta kod još koga ovako, malo tog stava? 70% ljudi je okej. Okay. Pa dobro se očuvalo onda, okej. Okay. 70%. To je dobar procenat. 80%. To je dobar procenat. Niko se ovdje, još niko međusobno... To mi je mikrofon, to je mikrofon. Jel to? Ja. Ovaj, međusobno se nikad niko ne tuži ni sudi. Amin. Ne, niko. Super seller. Niko! Super seller. U svaku kuću, ja, mogu doći u svaka doba, bio domaćin ili ne bio, i uzeti ono što mi treba u poslugu, da se poslužim i vratiti. Ne samo jedno, nego sve i jedna kuća, ne ja samo, nego mi svi komplet. Šta hoćeš? Ništa. Dobro selo. Aferi. Nema. Ja možda sam zaboravio, halali mi, malo i kahva, malo me, onaj, baš se me ono lijepo kaže, oduševio par puta. Jel ima ko stariji u poiskama? Od mene? Da. Po godinama? Da. Ima ovdje komšija prvi Munib. On je godinu stariji od mene. I to je to. Eto, to je. A žena? Ima jedna žena. I ona je starija od mene. I ona je starija od mene. Pa i pitam to, ko je stariji? Ima. Ovaj, ali generalno ovako, kakve su poiske po stanovništvu? Jel ima mlađih, jesu otišli, ostaju? Vidio sam djeci na putu, pa malo sam se i obradovao kad sam vidio broj. Malo da saznam nešto malo ovako. O tvom. Ovako, ovdje u ovome Poljsku do nazad 2 godine niko nije napustio Poljske. Nazad 2 godine.
dobro, bili su njih dva, tri koji su tamo radili na radu, vratili se, ali, ja, ali nije bio otišao. Zaradio i penziju i sve i došao. Je, nije ni penziju zaradio, nego došao prije. Aha. Sad ovih zadnje dvije godine osipa se narod. Odlazi mladi bračni parovi odoši. To je žalosno. A tu odeše ljudi koji misle da mogu priko noći obogatiti. Ja tako gledam. A ne mora to biti istina. A gdje god se dođe na svijetu, radit mora. Ne raste na drvetu. Radit mora. Ja kažem, i ovo je vrsta rada. Ovu kafu ispeć i donijet, to je vrsta rada. To je rad. Pa to se plaća. To je rad. Ono, to je konobarski posao, na kraju kraju, postoji za granje. Sad. Ti ljudi misle da će zaradit penziju za dvije godine. Neće. Di god bude radio, on je donji. On mora odradit određeni radni vijek. Ispunit norme. Ispunit sve. A hoće li njemu od toga šta ostati, hoće li biti šta korist, sve će mu biti korist, ali on će biti željan sebe i svoje raje i sebe i svog zavičaja i komada odakle otišu. On će donijet para, ali će on donijet bolesno srce. A moje srce ne mere biti bolesno. I od nas koji smo ovdje se purom nahranili trahanom i koji ovu vodu pijemo i ovaj zrak trošimo. Ne, to je tako. Šta ti sad ili ja? Zadrobit komad kukuruze po ležaka i udrobit u kiselo mlijeko. A gdje mi reci, jel to valja? Ili zaklat domaću koku pa je stavit na maslanicu. Na maslanicu. I ono... pogače i krompira izredni. I onaj luk zdrobi tu krpi. Ja, brate, ja. To ti je to. Ima da ogladne kad nas budu slušali. Ima da im ide voda na usta kad budu slušali ovaj naš opis. Pa slušaj, da ti kažem pošteno, ne znaju ljudi ni živit. Puno je ovdje njih. Ne, ba, 90% ne znaju živit. Sad ću ti ja, moje gledanje. Ja sam čovjek nepismen. Potpuno, totalno nepismen. Ali sam ovako ponešto vidio. Svi ovi ljudi naši, što i mi zovemo gazde, bogataši, oni su veći siromaci nego oni što danas zaradi koru hljeba i kupi večera, oni su gori siromaci nego on. A što? Tog siromaka ti kojih si sreo, ili ja? On je otišao s tobom na kafu i on hoće, on zaradi, on mu marku i hoće, pajmo je popoloviti pop kavu. Znači, u njega duša nije gladna ako je džep, a ovi njihovi puni džepovi, šta? Kome? Kad umru, svađaju se za imetkom, ubijaju se. A šta se ima moj za mnom svađat? Kamu nema ništa. Zatrpaju Allah metelja i nema ga. Dovdje. Pa je li tako? Tako je. Jest. Meni sad, što će meni pare? Para mora imat. Da. Za život, za življenje. To je ono što je... Osnovica. Sistem. To je sistem kojim se živi. A što će meni pare sad? Da ja imam para. Šta ćeš njima? Šta? Šta? Što će meni, ja imam lijepu kuću, vidiš. Ona je puna šetana. Oni je koriste, ja koristim ovu sobicu ovdje i banju. Je li tako? Znači prazna. Zjapi, kako kažeš. Zjapi, prazno, sve. I kako si sam rekao da nije šćeri, snahe ili nekoga, ne bi imao ko ni očistiti. Pa tako je. To je tako.
ti da hoćeš, na kraju krajeva nisi više u toj snazi. O, ja to... neću. Ali kažem, vjerovatno. Pa mogu bi. Ili tvoja generacija, neki ne mogu. Pa mogu bi. Neki ja. Mogu bi, ja moram. Ja. Ja me nisam napone da mi je digao, da ću poigra se. Ono, znaš, čurlik danas, čurlik sutra. Čurlik. Nauči se sve. Dobar si mi moj, Hameda ga moj. Hvala ti. Hvala ti na lijepim riječima, na poučnim, dobrim rečencama i čitavim pričama. A hvala ti na ovoj kahvi. Poluženskoj. Poluženska. Eto. Poluženska. Nasmio si me od srca. A što, jesam ti ja slag? Joj, ne smijem, ne mogu to reći da jesi, kako ću pa, to reći? Pa, ako jest, ne, ne treba nimalo čovjeka da bude sramota reći ono što je istina. Pa znam, zato kao, evo, opet ja kažem, mi smo se tek upoznali. Ako? Znaš, ono, ja, moje ispoštovanja ja sam i rekao, reda radi reći, nisi slagao, istina je. Ovaj, ali evo, onaj ko te najbolje poznaje, ja mislim da on može odgovoriti ovo je najbolje. Kava pola ženska. Kava. I objasnio si. Objasnio si. Hvala ti. A ja ću ružit ramu. Ako Bog da, inšallah. Šta je sutra, petak? Hvalio te, eto da znaš. A ti ga ruži ako hoćeš. Ja nisam rekao njemu ništa ružno. Nije. Jel da nisam? Ali nije. Ali ti kaže da mene falio, a ja njega nisam ni kudio ni falio, nego sam rekao, sam sam ja rekao da ću ga ružit. Dobro. Što te je poslao ovdje meni? Nije on. nije stvarno. Ja njemu kad sam rekao gdje ću sljedeći, rekao je da te selami. Rekao je mog prijatelja, a baba mlađi je, kaže, od mene, ali dijelimo istu sudbinu. Ja, istina je to. Tako je rekao. Samo njegova sudbina i moja ne mere ni blizu. Iako zapamtimo, ta njegova priča bi po tom nekom redu snimanja trebala biti prije tvoje i vidjet ćeš šta je rekao. Tako je. Odnosno, kako je rekao. Tako da ću ja sada reći, ako sam šta slago, halali, tu je friško je. Ja puno slušam tih naših ljudi, vamo priča, ta ja znam, i uzeli su to sebi u amanet, u običaj da traži halala. A ja pitam, a kakav ti halala hoćeš, zašto? Dobro, kad ja tražim, ja reknem zašto. Ako sam njenu rasplaku u priči, kažem halala mi što sam te rasplaku. Imaš ti lijepi nena, ja te ne pratim. Pa i od njih tražim halal. Ja te ne pratim, imaš ti lijepi nena. Boga mi sam nedavno gledao jedno, ali ne mere mi ostati u pamet. Ime možda, jel? I kažem ja sebi, jem li ga, ovako sam rekao, jem li ga. Sad kad bi ja znao njezinu adresu, sad bi ja tu nenu zvao. Pa što nisi zvao? Imaju naše adrese na televiziji, imaju naši brojevi na internetu, imaš djete, unuče, komšiju, gdje mi nađi, tamo Šadija, gdje ga nazovi, i, daj mi adresu te nene, ako postoji. I ne, pazi, ovo ja tebi pričam kako mi se... desilo, kako si doživio. Pravo mi se nene, a sama je. Svidla mi se nene i kažem ja sam sebi... Što bi ja s tom nenom fino živio. Skoro sam snimao jednu i Boga mi, kad smo se sreli puno viče, mojim te razglasi svima, sve što sam rekao da mi je kakav djed, ne želim, kaže. Rekao, zašto? Odustajem. Pa viče, 25 sam dobila pisama, sve bolestan, invalid, neja noge, štap, ovako, onako, neću, kaže, neću. Rekao, poštuj. Eto, kad bude ta njena priča došla na red, čuće se tam kako ona odustaje. A sad ja ne znam, ti je nisi aman pisao. Nisam nikom je. Mislim da ne bi odustao. Nisam nikom je, a ne volim ja ni klećat preko drugog. Ja. Ja oko u oko. Što možeš sam, ode svojim rukama, očima, nogama. To je to. Jer pazi, pravi. Ja ne merem sad
tebi kazao što sam sad prije 20 minuta pričao da bude isto bobu. Tako je, ne možeš. Moraš li ti? Ne možeš. Ne možeš ni. Samo ako si vježbu tu da lažeš, onda ćeš ponavljati. E, i sad, dragi moj, pogledaj ti, recimo, sad ja sam sebe demantujem i sam sebe lažem. U isto je priči. Jel tako? Paradoks. Jesam li u pravu? Jesi. Ja sam danas sa svojim zetom se ovde, kaže on, meni kaže, slušaj stari, šta je? Pa znaš ti, kaže mog prijatelja, slušaj, mene tvoj prijatelj ne interesuje. Mene tvoj brat ne interesuje. Mene interesujem ja i moja čerka i moj zet ti. Ja s vama hoću da podijelim nešto. A drugi, sutra ako treba da me ti kupaš, pomogneš, hođi, ja ću reći da ti. A kaže, ako bi ja, ja mene je strah mrtvog, ja bi živ ti umri. A nije, nego to je tako. Joj, dobro ste. Hvala ti, da si mi živ zdravio puno. Ostani ti kod mene, pa ćemo ja i ti pričat do zori. Pravit ćemo nešto i za večeru. Imam obaveza i sutra ujutro valja u rad. Ovdje, ovdje idi, ko ti bre? Neću stići, valja se vozit dok će. Nije to blizu. Nije. Nije šalu. Sada krenem, opet do ponoći. Moraš prije. Ne, može. Ma nemo, tebi treba nisam, tri. Ne, nisam. A treba ti tri sata, ne možeš zafrkavati. Treba ti tri sata. Sa radarima tri. Bez radara. Ba, to je drugo. Radari, oni komanduju. Baška. Oni komanduju, radari komanduju. Hvala. I neka komanduju. Onda, ako tako postoji mogućnost, znači da postoji još priče s tobom. Bujramo. Znači, moj sljedeći dolazak ponovo pojske, vrselje, bujrum, kad sratim god, ponovo. Kad god hoćeš, bujrum, otvorena su vrata. Evo sad te nudim, ostani kod mene na konaku, hvala. Pravit ćemo večeri puru. Da si živ i zdrav, hvala ti. Puru. Samo je, skaže večeras, onda sebi. A ja odoh. Dalje, neću ja. Odoh dalje. To sam ja tebi stjevo i sebi. Niš, pa da samo sebi neću. Hvala ti. Drugom prilikom. Ja mislim da sam te primio kao pravog prijatelja. Da ti se najavim onda za sljedeći dolazak. Ne, nikad ja neću pripremat ništa. Ti se meni moraš najaviti, ali da ja pripremam gozbu, ja to neću. A da mi puru spremiš neću. Ne. Je pošteno da. Jest, iskreno. To je ono što si rekao, iskreno. Tako ti je. Iskreno. Tako. Neko bi se naljutio, a neko bi shvatio šta govoriš. A ja nisam se naljutio. Nemaš ni razlog, ja sam tebe objasnio i ako nisam, objasnit ću. A ja ako nisam skonto, onda je do mene. Jel si u pravu? Jesi. Nemoj objašnjavati, shvatio sam. Živ i zdrav. Pst, da ne zaboravimo još na kraju napomenuti da ova, kao i mnoge druge, odnosno bolje rečeno, sve naše priče možete pogledati na našem YouTube kanalu tatabrada.tv, gdje svakoga dana imate premijerna prikazivanja svih novih priča. Da, premijerna, prije nego što se prikažu na TV kanalu. Dakle, šta čekate? U dva klika možete nas zapratiti, dati podršku i uključiti da vam svakoga dana stižu svježe obavijesti svake naše nove priče. Nigdje drugo nego Tata Brada TV.